Miloš Jović, direktor javnog preduzeća za urbanizam i projektovanje, istakao je u okviru kampanje u kojoj su predstavnici policijske uprave u Kruševcu skretali pažnju na važnost bezbednosti pešaka u saobraćaju, da je pasarela izgrađena kako bi se povećala sigurnost pešaka koji su svakodnevno prelazili jednu od najfrekventnijih ulica u Kruševcu. Oni su u stvari bili u fokusu celog projekta, baš pešaci, jer su, da kažem, na nebezbedan način do skoro prelazili, znači do otvaranja pasarele su na nebezbedan način prelazili ulicu Jug Bogdanovu, tako da smo ovim projektom, da kažem, rešili sve ugrožene kategorije pešaka koji, znači, su i invalidna lica i pešaci, da kažem, koji šetaju normalno, da kažem. Jović je dodao da je i pri izradi projekta bila poštovana reč građana. Oni su, da kažem, imali uvid u tu, da kažem, taj naš projekat, ali naravno presudnu ulogu su imali projektanti koji su prosto poštovali sve ono što je zakon, da kažem, naložio, plansku dokumentaciju, lokacijske uslove, odnosno uslove na osnovu kojih se radio projekat, tako da prosto sva zakonska procedura je ispoštovana i sve institucije i sve strukture društva su bile uključene u sam projekat. Policijski službenici su tokom akcije delili edukativne materijale prolaznicima, naglašavajući koliko je važno koristiti bezbedne prelaze poput pasarele i pridržavati se saobraćajnih propisa. Inače, Evropska nedelja mobilnosti, koja promoviše održive i bezbedne načine kretanja u urbanim sredinama, pruža priliku Kruševcu da kroz infrastrukturne projekte poput pasarele i edukativne kampanje doprinese stvaranju sigurnijeg okruženja za sve građane.